Prema ponudi izvođača radova, rekonstrukcija objekta koja podrazumeva građevinske i radove na električnoj mreži koštaće preko 12,5 miliona dinara, a deo sredstava uz novac koji treba da bude uplaćen od strane osiguranja trebalo bi da snosi grad. Od tri ponude prispele, naša komisija je odabrala najpovoljniju ponudu. Najpovoljniji ponuđač je Ingra Pomni, koji je izvođač radova. Građevinski radovi će početi u ponedeljak, naredni ponedeljak. Po ugovoru sa izvođačem, rok završetka radova je 60 dana. Koja je cena radova? Cena radova po ugovoru je građevinski radovi, elektroradovi oko 12,5 miliona. Ja nemam ovde pred sobom ugovor, on je na drugom mestu u kancelariji, ali oko 12,5 miliona bez PDV-a. Ti radovi, cena radova može biti nešto niža, naime tokom izgradnje, normalno to je postupak, ima i nadzorni organ, pa ukoliko proceni nadzorni organ da je nešto neoštećeno, mi naime ići će cena i na dole. Pa ja se nadam da će osnivači pomoći u finansiranju rekonstrukcije, sanacije objekta, s obzirom da se radi o vanrednoj situaciji, s obzirom da Polet do sada nije koristio, mi smo javno preduzeće koje nije potrošač budžeta, pa se, evo, pojavljamo se u ovoj situaciji, ja se nadam i postoji pozicija u budžetu, gradskom budžetu, stalna budžetska rezerva, tekuća budžetska rezerva i na oktobarskoj sednici, na drugoj oktobarskoj sednici, na dnevnom redu je rebalans budžeta. Ja imam naime od čelnih ljudi usmeno obećanje. Sad, koliko će to biti, to zaista ne znamo, to je stvar Skupštine grada da o tome odluči. Valja reći da se ukupna šteta izazvana požarom koji je uz kancelarije Poleta znatno oštetio i 13 lokala za sada tačno ne može utvrditi, ali i da se meri sa više desetina miliona dinara. Da li je 18. septembra požar na Novoj zelenoj pijaci podmetnut ili je proizvod nepažnje još uvek zvanično nije poznato, o tome će poslednju reč dati istražni organi.